tradiciju dugu čitava veka, pa zato s pravom može da podeli recept uspešnog poslovanja. Dakle, potrebno je smešati mnogo znanja i stručnosti, savremenu tehnologiju i izvanredne ljude. Tajni dodatak su ljubav i strast prema poslu. Uz sve to dodati i trunčicu sreće, a znanje i tehnologiju stalno dodavati. Sve to svakodnevno čuvati, proveravati i negovati. Da raste i naraste. Recept je proveren, slobodno ga primenite i vi i doživjet ćete 100 godina baš kao i Danubius. Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli da zajedno proslavimo u veselju 100 godina Danubius. Malo je danas kompanija koje mogu da se pohvale sa ovako drugim trajanjem, pa je zbog toga ovaj događaj za našu kompaniju od izuzetnog značaja i važnosti. A hoću da verujem i za grad Novi Sad, pokrajinu Vojvodinu i našu državu Srbiju. A ono što je nama bitno da mi imamo 100 godina kontinuiteta uspeha i da 100 godina imamo lanac vrednosti koji omogućava da svi zajedno budemo srećni. Za drugih 100 godina moramo da prepoznamo nove pravce u kojima će se Danubius razvijati, moramo da prepoznamo nove programe i da u njih uložimo. Ono što želim posebno da naglasim je da smo izuzetno ponosni na saradnju koju imamo sa svima vama, da želimo da tu saradnju gradimo i dalje unapređujemo i izuzetno mi je drago što smo večeras ovde zajedno da obeležimo ovaj izuzetan jubilej za našu kompaniju. Posebno želim da se zahvalim svim zaposlenima kompanije Danubius. Vi svojim radom unapređujete sve naše poslovne procese i stvarate naš poslovni rezultat. Vi ste realno pokretačka snaga naše fabrike. Takođe želim da spomenem i da se zahvalim i kompaniju Delta Holding, odnosno menadžment koji je na ovom razvojnom putu konstantno sa nama.